Veliki pozdrav poštovani gledalci uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme je za peto ovo nedeljno izdanje Hronike. O vremenu da i ne pričamo, niko se nije nadao da će ovog 12. maja biti ovako hladno. Meteorolozi najavljuju kišu i narednih dana, nestabilno vreme, hladno vreme i čini se da ćemo iz čizama, kada se poprave vremenske prilike, odmah uskočiti u sandale, ali vidjet ćemo. Zaista nije prijatno ni za šetnju, prilika naravno da ostanete u toplim domovima i da budete naravno uz nas da biste bili dobro informisani. I ovog petka presek svega onoga što obeležava nedelju za nama, ali i presek ovog dana koji imao mnogo događaja. Između ostalog pratili smo i može se reći i svečano otvaranje novog parking prostora na Kaleu sa punjačem za elektroautomobile, koji je svečano predat na korišćenje građanima i gostima Pirota. Danas je gradonačelnik Pirota i komandant gradskog štaba za vanredne situacije obavio prvu smotru dobrovoljne vatrogasne jedinice. Ovo je, može se reći, bila neka vrsta javne prezentacije ove jedinice koja funkcioniše u Pirotu i koja će biti od velike pomoći gradu. Naravno, oni će paralelno raditi sa profesionalcima koji se inače bave ovakvim situacijama. To nije sve, pričat ćemo i o obrazovanju. Danas smo sreli jednu interesantnu grupu mladih ljudi iz inostranstva koji su u posjeti Pirotu, a ima veze sa ruralnim turizmom. Nećemo previše otkrivati na početku, vidit ćete priču. Pričamo i o Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija koja je poslala na akreditaciju i novi program. Reč je o medicinskoj sestri vaspitaču. Ovog prepodneva sam razgovarala sa Emilijom Popović, rukovodiocem odseka, o tome kako funkcioniše ceo sistem i kako funkcioniše vrtić koji radi u sklopu akademije. Najavljujemo neka interesantna kulturna dešavanja, pričamo naravno o sportu, Beli dočekuju Cariće, tu je i nova škola fudbala United koja funkcioniše u Pirotu. Zaista mnogo interesantnih i aktuelnih priča, ali počinjemo vestima dana. Prvi parking sa punjačem za elektroautomobile u gradu. Pirot dobio dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu. Radnički u nedelju dočekuje ekipu Car Konstantin iz Niša. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Na početku današnje Hronike govorimo o događaju od sinoć. Naime, novi parking prostor na Kaleu sa punjačem za elektroautomobile od sinoć je svečano predat na korišćenje građanima Pirota, naravno i gostima našeg grada. Naša ekipa bila je na licu mesta. U prisustvu čelnih ljudi lokalne samuprave sinoć je građanima Pirota svečano predat na korišćenje novi parking kod Kalea sa prvim punjačem za automobile na električni pogon u gradu. Mislim da smo dobili najlepši parking u gradu sa preko 40 mesta. Sve više je potreban parking u gradu, ali sve veći je broj turista koji posećuju i Pirot i Tvrđavu. A ono što je velika novina u ovom parkingu jeste prostor za punjenje električnih automobila. Kao što možemo da vidimo, upravo jedan električni automobil se puni. Ovih dana smo mogli da vidimo i mnogobrojne strane registracije koje koriste ovaj električni punjač i verovatno ćemo u nekom narednom periodu tražiti još jednu lokaciju, minimum još jednu, da takav električni punjač instaliramo. Dakle, želimo da na mapi Srbije ljudi znaju da kada krenu ka Pirotu ili prema Bugarskoj ili iz Bugarske prema Pirotu i ostatku Srbije, da mogu ovde da naprave pauzu, da posete lepo urađenu tvrđavu, da odmore u parku, da napune svoj električni automobil, ali kažem, to je jedna novina. Osnovna stvar je da ovde na ulasku u grad imate lepo urađen parking, prostor sa preko 40 mesta koji od danas, od večeras dajemo na upravljanje javnom preduzeću Komunalac. Radovi na ovom projektu počeli su prošle godine, posao je završen u predviđenom roku. Vrednost je negdje 15,7 miliona dinara. Izvođači su konzorcijom pirotskih firmi Soči i Elport, a od radova, naravno, najpre su odrađeni svi zemljani radovi, kao što je
trebalo po projektu. Urađen je novi tampon u debljinu 30 cm, ivičnjaci, behaton, kišna kanalizacija, javna rasveta kao što vidite funkcioniše. Negde oko 1400 kvadrata je pod behatonom, ovde je dakle po uslovima zavoda moralo behaton da se stavi ne asfalt na parking mestima. Negde oko 300 kvadrata je pod zelenijom, to je komunalac uredio i kažem, radovi su finiširani u roku i na svoju sreću evo, imamo zadovoljstvo da otvorimo ovaj parking. Punjačne snage 2 puta 20 kW istovremeno mogu da se pune dva automobila na električni pogon. Uskoro se planira instaliranje još jednog ovakvog punjača u Pirotu. Parkingom kod Kalea upravljaće javno preduzeće Komunalac. Gradonačelnik Pirota i komandant gradskog štaba za vanredne situacije danas je obavio prvu smotru dobrovoljne vatrogasne jedinice. Pirot je jedan od retkih gradova koji je dobio jedinicu koja će u vanrednim situacijama pomagati građanima Pirota, naravno rame uz rame sa profesionalcima. Smotrom dobrovoljne vatrogasne jedinice i potpisivanjem ugovora između čelnika grada i dobrovoljnog vatrogasnog društva, Pirot je dobio obučenu jedinicu formiranu od dobrovoljaca koji su prošli neophodne obuke za reagovanje u vanrednim situacijama na teritoriji Pirota. Formiranjem ove jedinice Pirot će mnogo spremnije dočekati moguće vanredne situacije koje smo imali prethodnih godina poput poplava, gdje je svaki vid pomoći profesionalaca i dobrovoljaca dobrodošao. Iako je ovo dobrovoljno vatrogasno društvo, svi ovi dobrovoljci rade profesionalno na nekim drugim mestima, ovde su dakle dobrovoljno, ali oni prolaze obuku, imaju profesionalnu opremu, imaju nadzor, tako da u slučajevima proglašenja vanredne situacije mi zaista dobijemo 20-ak ljudi dobro opremljenih koji mogu da reaguju i da na taj način budemo mnogo uspešniji u otklanjanju bilo kakvih posledica u slučaju vanredne situacije. Dobrovoljno vatrogasno društvo posle pauze u periodu 2015-2020 uz podršku gradskog štaba za vanredne situacije počelo je da intenzivira svoje kapacitete iz realne potrebe koje Pirot ima. Sada trenutno imamo 64 člana, od kojih smo 20 najmlađih i najsposobnijih poslali na obuku. Dobili smo saglasnost od MUP-a da smo registrovana jedinica koja može da se aktivira u svakom pogledu. U Pirotu ova jedinica radi i preventivno, upoznaje građane sa njihovim obavezama i daje smjernice kako reagovati u kriznim situacijama. Svim članovima ove jedinice primarni motiv da postanu njen deo je humanost i potreba da se pomogne zajednici. U planu nam je ove godine da pokrenemo obuku stanovništva u stambenim zgradama, postupke kako se ponašati u slučaju požara, kako upotrebiti njihovu opremu koja se nalazi u stambenim zgradama, kako se koriste protivpožarne aparate i malo više neka edukacija sa našim učenicima, đacima u gradu. Ja sam iz civilnog sektora gde već smo naučeni o društvenoj odgovornosti. Ovo je samo nastavak rada gde želim da jednostavno dam doprinosi u tom domenu. Vasić je na svečanosti potpisivanja ugovora još jednom zahvalio svim članovima dobrovoljnog vatrogasnog društva, gradskom štabu za vanredne situacije i svim strukturama koje su pomogle da ovakav jedan sistem u Pirotu funkcioniše. Grad Pirot dobija jedinicu civilne zaštite koju do sada nismo imali, a prošli smo kroz mnogo vanrednih situacija i u tim trenucima je i štab za vanredne situacije bio na mukama kako da reaguje, uprkos tome što naravno angažujemo profesionalne pripadnike, vatrogasne jedinice, drugih javnih preduzeća po potrebi. Ovom prilikom dobijamo jedinicu civilne zaštite sa preko 20 pripadnika koji u svakom trenutku može da odgovori zadatim zadacima u slučaju potrebe. Među članovima dobrovoljne vatrogasne jedinice u Pirotu i pripadnice lepšeg pola. Moja motivacija je za početak bila da se pomogne stanovništvu, da se pomogne ljudima i građanima, da se oni, pa da kažem, usavrše na neki način kako smeju da pale vatru na otvorenom, pošto je kod nas veoma zastupljeno paljenje rastinja. Prvenstveno to dobrovoljni rad i treba uvek da budemo humani i da uvek ustupamo pomoć ljudima kad su u nevolju i u nekoj situaciji gde možemo mi da pomognemo. Oni su i humanisti i volonteri koji su spremni da utroše svoje vreme, da ulože sebe na zaštiti i spasavanju građana Pirota i imovine. Opremanje dobrovoljne vatrogasne jedinice u Pirotu pomogli su gradska uprava, kompanije Tigar Tires i Tigar AD, a prema rečima gradonačelnika Pirota, u planu je i dalje opremanje jedinice kroz donacije i različite programe.
Od ostalih servisnih informacija izdvajamo. Predstavnici Slobodne zone Pirot učestvovali su na panel diskusiji o tržištu industrijskih nekretnina na četvrtoj međunarodnoj konferenciji BG Sklad koja je održana u Expo centru u Sofiji. Razmenjena su iskustva u vezi potražnje za skladištima i industrijskim objektima, cenama i izazovima sa kojima se susreću investitori i vlasnici i korisnici skladišta, ne samo u Srbiji, već i u Poljskoj, Rumuniji, Grčkoj i Bugarskoj. Također istaknute su pogodnosti poslovanja u slobodnoj zoni Pirot koje se odnose na skladište, i proizvodne kapacitete. A u nastavku vesti koje su vezane za neke nove konkurse, naime za saradnju grada i Helpa, zainteresovani građani za dodelu bespovratnih sredstava kroz projekat grada Pirota i organizacije Help mogu da se informišu o načinu i mogućnostima prijavljivanja na konkurs 16. i 18. maja u podne u IT trening centru u Pirotu. Konkurs je namenjen nabavci opreme ili materijala s ciljem otpočinjenja sopstvenog posla ili proširenje postojeće delatnosti. Sredstva se dodeljuju kroz projekat inkluzije i ekonomsko osnaživanje na Zapadnom Balkanu. Predviđena je podrška za 25 korisnika, a za njih je važno da znaju da je prijavljivanje do 20. maja. Online prijavljivanje je moguće preko sajta organizacije Help, help-serbije.org.rs, a sve dodatne informacije mogu se dobiti na već dobro poznato mesto, a to je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. A u Pirotu će u narednih 7 dana boraviti 20 mladih ljudi iz različitih evropskih zemalja u okviru jednog interesantnog Erasmus programa koji ima veze sa promocijom ruralnog turizma i preduzetništva. Mi smo ovu grupu danas sreli u mlekarskoj školi. Oni su imali prilike da vide kako se izrađuje pirotski kačkavalj. Naravno, ovo je samo jedna od aktivnosti u sklopu tog trening kursa koji će trajati 7 dana u našem gradu. Organizacija Digitalni dekanteri u okviru Erasmus programa od 11. do 18. maja u Pirotu realizuju projekat Spin It, cirkularni ruralni turizam. U sedmodnevnom trening kursu učestvuju 24 predstavnika iz Španije, Slovenije, Turske, Holandije, Portugalije i Srbije. Cilj projekta je promocija ruralnog turizma i kulturnog nasljeđa širom Evrope kroz primjenu pristupa cirkularne ekonomije u turizmu. Pa cilj projekta da se ta ruralna sredina, odnosno da se ti potencijali Pirota i ove okoline pokažu tim strancima i da oni kroz svoje neke iskustva to prenesu u svoje zemlje. Jer kao što znamo, turistički potencijal Srbije se ogleda mnogo više ka severu i mnogo više ka glavnom gradu, tako da nama je cilj da i ti ljudi koji dolaze u inostranstvo dođu ovde, slete u Niš, postoji aerodrom ili čak i u Sofiju i dođu i vide Staru planinu, vide okolinu Pirota i vide istorijske spomenike koje imate ovde. Posle obilaska Pirota upoznavanja sa potencijalima koje imamo, učesnici kursa moći će da steknu jasniju sliku šta je ono što Pirot ima više u odnosu na zemlje iz kojih dolaze i naprave vodič sa najbitnijim smernicama iz Srbije kako unaprediti i promovisati ruralni turizam i ruralno preduzetništvo. Vodič će biti na nekoliko evropskih jezika i bit će dostupan svim zainteresovanima. Dolazim iz Amsterdama, iz Holandije, zemlje koja je svoje turističke potencijale skoncentrisala prvenstveno u gradovima. Ono što sam video tokom nekoliko dana boravka u Pirotu mi se dopada. Mislim da ću odavde poneti jedno lepo iskustvo koje će mi biti od koristi u daljem radu. Dolazim iz Španije, zemlje nadaleko poznate. Što se tiče ruralnog turizma, sličan je princip funkcionisanja i u Srbiji i u Španiji. Ja dolazim iz regije Aljekante koja promoviše ono najbolje što ima. Pirot mi se dopada, hrana je odlična. Dolazim iz malog grada Amarante iz turističke organizacije koja se bavi ruralnim turizmom. Bavimo se promocijom kulturnih vrednosti i za mene je ova poseta dobar način da učim. Mislim da će mi ovo iskustvo biti veoma značajno. Modeli rada su slični. Promocije istorijskih, kulturnih znamenitosti, prirode, hrane. Pored trening programa, učesnici projekta upoznaju ono najlepše što Pirot ima. Pratili smo ih tokom posete mlekarskoj školi gde su vidjeli proces proizvodnje pirotskog kačkavalja. Očekuje ih obilazak muzeja Ponišavlja, Momčilovog grada i Stare planine. Projekat finansira Evropska unija.
Danas sa rukovodiocem odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija ovde u Pirotu, Emilijom Popović. Mi smo nedavno, Emilije, pričali sa vašim koleginicama, profesorima i negde najavili, ali mislim da sada imamo potpuno definisane smernice vezano za jedan novi profil, za jedan novi studijski program, a to je medicinska sestra vaspitač, je li tako? Tako, dobro jutro vama i svim gledalcima koji nas u ovom momentu prate. Naime, otvaranje vrtića je u stvari nama i rad u vrtiću ukazao potrebu koja postoji u gradu, a to je jedan sasvim nov smjer, odnosno nova oblast u obrazovanju naših vaspitača, odnosno medicinskih sestara, obzirom da imamo sada u samom odseku Pirot u školi, nekada, jel svi znamo, u gradu kao pedagošku akademiju, dve jaslene grupe i da sa njime rade pored vaspitača i medicinske sestre, stvorila se potreba za obrazovanjem medicinskih sestara vaspitača, tako da je to novina i za nas, a bit će i za naše okruženje. Mi smo uspeli da napravimo kurikulum i ispunimo sve standarde, tako da smo pre, evo, skoro mesec dana, pre praznika, predali nov program Nacionalnom telu za akreditaciju Srbije i nadamo se, naravno, pozitivnim ishodima. Znači, od nove radne godine, praktično školske godine, ako to tako definišemo, iz ugla vaše obrazovne ustanove, da u stvari budući studenti imaju mogućnost da upišu i ovaj program, je tako? Koliko će se čekati na neke još konkretnije smernice iz ovog akreditacionog tela, iz ministarstva, imate li podatke? Da, obzirom da je prošlo 5 godina od akreditacije smjera za vaspitače, mi smo radili reakreditaciju za vaspitače, ali i novi program. Međutim, obzirom da je ovo sada i novo polje, da je medicinska sestra vaspitač smer koji pripada medicinskom polju, da će moći da se prijave oni koji su završili srednju medicinsku školu, mi se nadamo da će do juna meseca komisija izaći i ispuniti i utvrditi ispunjenje uslova za početak rada. Radna godina odmiče, studente trenutno nismo videli, verovatno su na nastavi, ali polako se približavaju kraju ove godine, mada za njih nema prekida, tu su ispitni rokovi, vi se pripremate i za upis, jel tako, i to iziskuje mnogo angažovanja i posla. Šta je ono što imamo u ovom trenutku kao opipljive informacije? Ono što su pripreme za predstojeći upis, odnosno za upis brucoša kod nas, ono što je pripremna nastava i sve informacije koje budući studenti imaju potrebu i za koje iskazuju, mi smo naravno tu. Pripremna nastava će se i ove godine odvijati bez ikakve nadoknade. Napominjem da je ovo poslednja godina kada se fakulteti, odnosno visoke škole, upisuju po starom, obzirom da nam sledi državna matura već od sledeće godine. Čekamo i za to preciznije uputstva ministarstva, na koji način će i šta će se bodovati. Mi smo, naravno, preporuke već poslali prema ministarstvu, ali naravno zbog situacije koja nam se desila i tragičnog događaja, tu se malo čeka, odnosno stojimo u mestu i nemamo povratnu informaciju šta je to što će se bodovati za vaspitača i za medicinsku sestru, ali pored svih naših, da kažem, redovnih obaveza, pored prijemnog ispita i pripreme za taj prijemni ispit, mi smo kao i svake godine tradicionalno naš dramski klub i mlade profesorke u školi krenuli sa pripremom predstave gde studenti spremaju predstavu za decu od izrade kostima i izbora teksta, rada na tekstu, izrade scene, tako da eto u junu mesecu tradicionalno dajemo dečju predstavu, a sledeće godine pripremamo za sledeću godinu dečji festival koga zaista nema u ovom delu Srbije. Pretpostavljam da će prva publika biti deca koja pohađaju ove dve grupe, je li tako? Tako, ja moram da priznam da su oni nama, obzirom da smo mi, znate već, otvorili ove u saradnji sa gradom i predškolskom ustanovom, proširili smo kapacitete predškolske ustanove, ali smo dobili nastavnu bazu.
Dobili smo značajne povratne informacije upravo za naš rad, odnosno za što bolju spremnost vaspitača da po završetku školovanja oni zaista budu pravi praktičari. Ovo su nam dragocena saznanja, tako da rad sa ovom decom ovde, odnosno saradnja sa vaspitačima ovde je nemerljiv. Čini se da je mnogo olakšano sada ovim mladim ljudima koji studiraju ovde da bukvalno pod jednim krovom imaju i praksu i da sa profesorima neke dileme otklanjaju, to je ranije bilo drugačije, ali tako, studenti odlaze u predškolsku ustanovu, tamo dobijaju raspored, onda to iziskuje jednu drugu vrstu organizacije. Tako je. Upravo su nam ove dve grupe, da kažem, proširile vidike. U međuvremenu smo sklopili ugovor i sa predškolskom ustanovom Pčelica u Nišu i sa još mnogo tih predškolskih ustanova odakle nam dolaze studenti. Tako da u ovom momentu naša nastava se zasniva da studenti pohađaju 50% nastave teorijski na predavanjima i vežbama, a 50% imaju praksu po vrtićima, što se pokazalo kao veoma dobra praksa. Što se tiče muzičkog festivala, imate li tu neke konkretnije informacije ili ostavljamo možda kada dođe vreme? To je jedan projekat koji smo dobili od Ministarstva spoljnih poslova. Uključili smo sve gradove Pirotskog okruga, učestvuju sve predškolske ustanove iz Pirota, Dimitrovgrada, Babušnice, Bele Palanke, takođe učestvuju i osnovne škole i to je u stvari realizovat ćemo iz tog projekta festival dečijeg stvaralaštva na kome će učestvovati svi gradovi iz okruga i koji bi trebalo, bar po nama, mi se trudimo u stvari da preraste u tradicionalni dečiji festival koji će grad Pirot realizovati nadalje. I znali ste datum? Pa još uvijek se ne zna datum, to je predviđeno za naredni 2024. maj ili jun. Naravno, ovo je samo jedna od tema i povoda da se ponovo sretnemo, ali sa sigurnošću u nekom narednom susretu pričat ćemo upravo i o novom programu. Čeka se, ali tako, da akreditacije i te smernice iz ministarstva. Hvala na ovim informacijama i mnogo uspeha u radu. Mi uživamo ovde kad dođemo, verujem i deca. Da, uživamo i mi zajedno sa studentima, nastavnicima, ali i decom, obzirom da su oni u stvari naš zajednički zadatak da iznedrimo što bolje ljude spremni za život. Baš tako, hvala još jednom. Hvala i vama. I u nastavku govorimo o školstvu. Ovo je vreme kada se i osmaci uveliko pripremaju za upis, kada se i srednje škole pripremaju za svoje buduće đake. Iz gimnazije obaveštavaju učenike 8. razreda da je sutra polaganje prijemnog ispita za odeljenje za scenske i audiovizualne umetnosti. Prijemni počinje u 15 sati, đaci treba da budu u školi u 14:15, a sa sobom treba da ponesu đačku knjižicu sa overenom slikom. Naravno i danas u Hronici neizostavne su vesti iz kulture. Ovogodišnja izložba fotografija sa konkursa Nebriga o kulturnom nasleđu biće otvorena 16. maja u 14 sati u Gornjem gradu Tvrđave Kale. Prvi put postavka u Tvrđavi, mi se samo nadamo da neće biti kiše. Biće izloženo 35 fotografija na otvaranju izložbe, autorima najbolje tri biće dodeljene nagrade. Postavka će biti na platovu u Gornjem gradu u slučaju vremenskih neprilika, kažu u muzeju u Donžon Kuli. Osim fotografija sa konkursa biće izloženi radovi deci iz vrtića o tome kako oni vide kulturno nasljeđe i naravno Muzej Ponišavlja. A na konkursu Ministarstva kulture podržana su tri projekta ove ustanove kulture, kaže kustos Nenad Jovanović. Biće finansirani projekt iz oblasti digitalizacije kulturnog nasljeđa, istorije muzejskog nasljeđa, konzervacije i restauracije. Očekuje se da se i odluka o projektu iz oblasti nematerijalnog kulturnog nasljeđa dodaje Jovanović. Naravno, tu su i vesti iz galerije Čedomir Krstić koja se priprema za novu postavku već 16. maja. Unutrašnje čulo, naziv je izložbe slika Pauline Aleksić i Sare Popović. Otvaranje izložbe je u 19 sati u galeriji Čedomir Krstić. U
sportskom bloku aktuelan je fudbal. U 26. kolu Srpske lige Istok Radnički u nedelju dočekuje ekipu Car Konstantin. Beli lider prvenstva, veliki favorit protiv Nišlija koji su prikovani za dno tabele. Utakmice na gradskom stadionu igra se u nedelju od 16:30 i naravno uz direktan prenos televizije Pirot. Ponovo sa prvog mesta fudbaleri Radničkog dočekuju novog rivala. Još samo 5 kola ostalo je do kraja prvenstva Srpske lige Istok, a u nedelju nam u goste dolazi Car Konstantin. Na izgled lak posao, Nišlije su prikovane za dno tabele. To Bele neće prevariti, protiv Dunava su se već opekli, pa sigurno neće podceniti rivala. Mi sigurno jesmo favoriti, od toga ne bežimo, ne trebamo da se igramo neki skrivalice i da kažemo nešto što nije, realno jesmo sigurno i bolji i svi očekuju neku našu pobedu, ali do pobede se dolazi na zelenom terenu, što kažemo, ne u nekoj priči. Znači, mi moramo i protiv njih, kao i protiv svakog drugog, da budemo na nekom svom maksimumu i to ovi momci, nadam se, su shvatili da danas nema ništa lako i da niko neće ništa ti pokloni. Nego moraš onako da se dobro oznojiš za svaku loptu, za svaki aut, za svaki korner, da budu podrška jedan drugom kao što su do sad bili i da, mi da jedino tako možemo da dođemo do pobjede. Posle dužeg vremena naš tim će u ovom meču biti kompletan. Pri čemu će neki od igrača morati da se pripaze kako ne bi dobili kartone i propustili naredne susrete. Stefan Ilić i Filip Stojanov ističu da nema podcenjivanja rivala, obećavaju veliku borbu i novu pobedu. Mi imamo neki imperativ pobede, idemo u svaku utakmicu, moramo da uđemo 200%, imamo tih nekih 5 finala do kraja i sve je na nama. Dobro se trenira, radimo, spremni smo za utakmice i nadamo se da možemo da pokažemo šta znamo. Moj utisak, kad mnogi nisu verovali u regularnosti, u vaše mogućnosti, vi ste verovali u sve to i ja kažem zbog toga ste prvi, da li se slažeš s mojim? Pa tako je, jeste, novi, kružili su neke priče, zlonamerne, kakve god. Ali mi smo radili, ćutali i gledali samo sebe i na kraju se isplatilo, eto, još, mislim, sve je na nama, ne odlučuje niko drugi, samo mi. Sada sve zavisi od nas, mora da ulazimo u svaku utakmicu 100%, u ovu utakmicu ulazimo kao favoriti, ali to prvo treba da dokažemo na terenu, da damo svoj maksimum da bi došli 3 boda. Neću vas da petljam, ja sam lično nezadovoljan brojem navijača, zaslužujete veću podršku, eto prilike da pozovemo ljude, nedelja, jesu gosti Fenjeraši, ali vi igrate ovaj futbal, ima šta da se vidi. Pa tako je, nadam se da će navijači ovog puta da dođu u što većem broju, nadam se da će i oni da vide da imamo neki cilj, da nam pomognu u tom cilju da se na kraju ostvari. Utakmica Radnički Car Konstantin igra se na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 16:30. I u nastavku, kao što rekoh, o fudbalu, fudbalerke Radničkog dočekuju u subotu ekipu Levač iz Rekovca. Utakmice na gradskom stadionu počinje u 16 sati, a pre početka utakmice biće upriličena mala svečanost na kojoj će predstavnici Fudbalskog saveza Srbije uručiti pehar našim devojkama i to za osvojeno prvo mesto u Srpskoj ligi Istok. Fudbalerke Radničkog se ekspresno posle samo jedne sezone vraćaju u prvu ligu Srbije. Šta reći, bravo devojke, naravno mi ćemo ih podržavati i bodriti tokom naredne sezone. A bivši igrač Radničkog i fudbalski trener Andrej Rejčević pokrenuo je sa saradnicima fudbalsku školu pod nazivom United. Prve fudbalske korake trenutno uči više od 20 mališana. Pogledajte priču sjajne. Bivši fudbaler Radničkog, fudbalski trener Andrej Rejčević oprobao se u tom poslu u nekoliko klubova u zemlji i inostranstvu. 1. marta pokrenuo je sobstvenu školu fudbala pod nazivom United. Posle dvomesečnog probnog rada prezadovoljan je interesovanjem koje vlada za ovu školu. Već 2 meseca radimo i kao što vidite odaziv dece za sada dobar. Imamo 20-25 deteta koji su tu sa nama, koji rade. Imamo godišta od 2014. pa imamo čak i 2018. ali u narednom periodu planiramo da odvojimo ta godišta, da svako dete može da radi sa svojim godištem i da to ne budu neke veće grupe od 10 do 12 dečaka. Rejčević u radu sa decom pomažu još uvek aktivni fudbaleri Luka Vasov i Vojislav Ilić.
Luka Vasov je tu sa nama. On je dečko koji je završio školu za personalnog trenera fitnesa, što ovoj deci, pogotovo u ovom uzrastu, znači puno, da, jer pre svega kad dođe dete na prvi trening, kada se odluči za to, pre svega mora da se nauče te osnovne stvari, što se polazi sa trčanja i koordinacije i tako dalje. Voja Ilić je sa nama, takođe je još uvek aktivan golman u Balkanskom, dečko koji je branio za reprezentaciju, kao što znate, i mislim da ima od koga da se i šta nauči. Druženje dece u početku prioritet. Najvažnije je da se igraju, da zavole fudbal, odnosno sport uopšte. Posle toga će biti i selekcija, utakmica, učešće na turnirima. Zovem se Mijata, imam 5 godina. Mijata, i koliko treniraš fudbal? Pa, ma ne toliko puno. Dobro, a kakvi su treninzi ove vežbe, je li to teško? Za mene je teško. Za tebe je teško? Zašto, si još mali ili... Da, volim uvek noge kad treniram. Dobro, to je iskreno. A kaži mi, gledaš fudbal na televiziji, koga najviše voliš, a koga najviše voliš od fudbalera? Mitrovića. Kako se ti zoveš, Vrkjo? Stefan. Stefan, koliko godina imaš? 5. Pa vas dvojica ste najmlađi, ili za tebe teško kao za Mijata? Voliš fudbal? Da, ja gledam. Kako si ti zavolao fudbal? Zato što ga volim. Gledaš na televiziji, koji ti omiljeni klub i omiljeni neki igrač? Ajde da čujem. Omiljeni klub mi je Argentina, a najbolji igrač mi je Ronaldo. Treniraš, čujem, i u ženskom fudbalskom klubu? Da, u Radničkom. A kakvi su ovde treninzi u Unitedu? Pa, dobri. Super. Kakvi su treneri, vežbe, je li to teško? Ne. A ko igra bolje fudbal, devojčice ili dečaci? Pa, onako. Nije mnogo teško. Su treneri strogi? Ne, nisu strogi. Je li fudbal tvoj omiljeni sport? Da, jeste. A ko je tvoj omiljeni igrač? Cristiano Ronaldo. A šta više voliš, trening ili kada igrate utakmice? Pa više volim kada igram utakmice. I ko je tvoj omiljeni golman, da mi kažeš? Buffon. Treninzi u školi fudbala United su 3 puta nedeljno, ponedeljkom, sredom i petkom, najčešće na pitch terenu pored zatvorenog bazena. Svi zainteresovani roditelji koji žele da učlane svoju decu treba da dođu na jedan od treninga i o svemu se dogovore sa Rajčevićem i njegovim saradnicima. Stižemo do samog kraja i ovog izdanja Hronike Okruga na dlanu. Naravno, i danas smo se potrudili da vas na pravi način informišemo o svim aktuelnostima. Meni ništa drugo ne preostaje nego da vam poželim prijatan vikend. Ukoliko bude kiše, to je to. Nema šetnje, ili iskoristite priliku, naravno, za neku drugu vrstu druženja. Naravno, mi ćemo biti na licu mesta da beležimo sve ono što je aktuelno i vidimo se ponovo u ponedeljak u istom terminu. Prijatno.